Veliki pozdrav svima. Evo još jednog videa. Nastavljamo sa obiljem, ali ću vam danas malo pričati sa obiljem očekivanja. Iz onog prvog videa obilje želje 1 pa obilje želje 2, nakon ta dva videa ćete najbolje shvatiti ovo obilje očekivanja. Vidjet ćete šta u ostalom znači obilje očekivanja. Ako ste slušali prva dva dela, sigurno, verovatno i sada znate da ako imate obilje želje, univerzum šalje evo ti obilje želje, isto je tako sa očekivanjem. Ako imate obilje očekivanja, evo vam obilje očekivanja. Ja ću tu temu malo razraditi, vi uzmite vaše neke primere koji vam pomažu u vašem životu, ja ću kroz neki svoj primjer onako da vam nešto, da vam dam odgovor na neka vaša pitanja, pa vi primenite na svoja, tako je najlakše. Svi mi očekujemo u životu. Zašto sam rekla svi mi očekujemo u životu? Neki su na pragu da su očekivali pa da su prešli u zonu da više ne očekuju. Velika većina nije prešla tu zonu. Ja sam jednom bila u toj zoni. Bila sam u zoni da očekujem. Znate ono kad očekujete nešto od nekoga, kad očekujete da vam se poklopi situacija, kada očekujete da se bilo šta poklopi za vas, da vam bude lakše, da vam bude zgodnije, da vam uspe u nečemu, da možda baš taj datum bude taj, na primjer, za nešto što ste vi očekivali. Dakle, nešto što bi vama doprinelo, tačnije što vi mislite ovdje da bi vama doprinelo i da sve tako treba da se namesti, i onda se desi situacija da se ne namesti. E, to je ono što ja želim da shvatite. I u ovom videu najprije želim da osvijestite da sve više u vašem životu praktikujete da budete bez očekivanja. Da budete bez očekivanja. To se postiže vremenom, postiže se edukacijom, postiže se kada osvijestite nešto što vam tek odjednom klikne, što do sada možda nikad niste čuli, na primjer na nekom kanalu, u nekoj knjizi, gdje god. Možda vam neki slučajni prolaznik nešto kaže ili priča sa nekim, vi čujete i kažete, ono odjednom vas probudi. Jer učitelji su svuda. Učitelji su zaista svuda oko nas na vašem putu, samo treba da budemo budni. Ako se ujutru već probudimo, treba da budemo trezveni, budni, svesni onoga što se dešava sa nama i oko nas, jer možda ćemo nešto usputi čuti što nas onako prodrma i ukaže nam na nešto u našem životu. Dakle, ja sam bila na pragu toga da sam očekivala tako puno puta u svom životu. Još kad se vratimo recimo na period fakulteta, svi koji ste prošli fakultet znate, ono učiš, očekuješ čoveče da ćeš sutra položiti taj ispit i ono ne položiš ispit. A sve si očekivao, sve si dao tome. Ma, položit ću ja to i tako dalje. I onda se desi da ne položiš. Dešava se, uzmite bilo koji primjer. Dešava se tako 1000 puta da nešto očekujete i da se baš to što očekujete ne desi i vas to razočara. Vaše očekivanje ili ti vezano za nešto vas razočara. Zato kažem, u životu što više praktikujte da budete bez očekivanja dok ne postignete stanje da više ne očekujete. Puštate da se život dešava, radite akcije u onome što radite, to je osnova, to je nužno, i samo puštate da vam se život na neki način sklopi, da se složi i tako dalje. Kad god imate obilje očekivanja, dakle, očekujem ovo, treba mi ovo, to je tipa isto kao ono sa željom. Želim ovo, želim ovo, želim ovo, samo ovo da mi se dogodi, ili očekujem to, ono, budete u naporu. Ja sam u jednom videu ranije, pre godinu dana kad sam počela snimam videa, pričala o očekivanju, onako li o onom pozitivnom očekivanju, dakle, isto kao i sa željom, ako želiš nešto, a želiš jer ti to budi pozitivnu emociju, radostan si, dobro se osjećaš zbog toga, onda želi. Isto i sa očekivanjem. Ako očekuješ nešto, ono, ako se dogodi, dogodi se. Očekujem to, ali ako se ne dogodi, isto je u redu. To je već pozitivnije očekivanje. Kada se to ne bi dogodilo, što očekuješ, ne bi te razočaralo. Ovo želim da shvatite.
ako očekujete nešto. Ali vam je puno bolje, puno vam je lakše da u životu praktikujete da budete bez očekivanja, da ne biste imali obilje očekivanja. Što više ste u obilju očekivanja, evo vam još očekivanja, evo vam još očekivanja, onda to postane napor, postane grč, a ništa se ne postiže grčom, ništa se ne postiže u naporu, ništa se ne postiže kada ste u grču za nešto vezani, jer vas onda ta vezanost za nešto boli. Ne boli vas to nešto, nego ta vezanost za to nešto. Ako očekujete nešto u sili, u naporu, vi ste vezani za to što očekujete. Bilo da je to osoba, bilo da je to situacija, bilo da je to okolnost koja bi trebala vama da se dogodi ili ne. I onda ste vezani za to. I to se ne dogodi i onda vi sebi pravite one scenarije. Pa zašto mi se to nije dogodilo? Kako je to moglo da se meni ne dogodi? Ono, baš sam očekivao da mi se dogodi. To je ona varka. Očekivali ste u naporu. Niste očekivali ono ushićeno, poletno. Očekujem. Ako se desi, desi se. Ako ne, nema veze. I to je to. Vidjet ćete da što više budete praktikovali ili ovo, ili pozitivno očekivanje, ili ovo da praktikujete da u životu budete bez očekivanja, vidjet ćete kako ćete početi da sledite ono što vi zapravo jeste, jer ste tu krila poenta. Šta god da očekujete da vam se dogodi, silno se za to vežete. Ako vam se to ne dogodi, to će vas onako, slomit će vas. Opet ćete reći sebi nisam dovoljno dobar, opet mi ovo nije uspjelo, samo se meni ovo ne događa. Samo treba da promenite svoju percepciju i da budete bez očekivanja. Ako se ne dogodi, nije se dogodilo. Idemo dalje. To je već pozitivniji stvar i on vas vuče gore. I onda će se dogoditi nešto puno bolje. Ako imate pozitivan stav, ako upotrebite onu mudrost o kojoj sam vam ja pričala i podignete se na tu mudrost i tu razinu, dogodit će se nešto bolje. Možda se ne namesti poslovna situacija, saradnici, bilo šta da radite, ne namesti vam se posao koji biste voli da radite, to se trenutno ne namesti. Vi ne znate da neko gore, što god da verujete, zna puno bolje, da je kreacija sama čudesna, da je sve već stvoreno, da vi samo treba da imate svoj pozitivan stav, da tim pozitivnim stavom, tom energijom idete ka tome, ako se nešto i ne dogodi. Nema veze, ideš dalje. Nemaš obilje očekivanja, nisi u grču, nisi u naporu, nemaš obilje želje. Želim to, očekujem to. Dakle, sve jedno je, bilo da je želja, bilo da je očekivanje. Kada previše želite nešto i kada previše očekujete nešto, to se neće dogoditi. Jer energija koju tada odašiljete je previše ovo želim, ja ovo nemam. Zato previše želim. Jer da imate to, da imate to sagrađeno u svojoj nevidljivoj sferi, ne biste brinuli ni kada će ono doći, ni kako će doći, slušajte ovo, ni na koje načine će doći. Vi možda mislite da je način da dobijete, na primjer, neki posao ili da se nešto za vas namesti u životu, taj jedan jedini način. Recimo da su vam potrebne pare za neki projekat ili nešto u što biste uložili, ne znam, pare će mi pomoći. To je jedan od načina. Ovo želim da shvatite. Za taj vaš projekat, za to što želite da radite, da uložite, bilo šta da je, da kupite. Šta ako vam neko to pokloni? Šta ako se namesti situacija da neko baš to sklanja, a vama to treba? Da neko napušta neki posao, vama on treba? Da neko kaže, evo ti izvoli, ovo ću uložiti. Da, ali ovo treba da poverujete. Znam da će većini vas sada se jave otpori. Ali recimo, evo, primjera radi, kliknuo mi je kada sam za prvu promociju mi je trebala sala i naravno jedan od načina je platiti tu salu u kojoj će doći preko 50-60 ljudi koje sam ja imala negde u najavi. Sad treba platiti tu salu za te ljude, još ih je bilo više, pa treba imati prostor, pa treba uložiti u to. Ne biste verovali da je na nevjerovatan način sam ja došla do nekih ljudi i oni su mi salu dali besplatno. Da, da. I ovo je jedan od primjera, imam ih koliko god hoćete. Zato kažem, ako je krenulo da vam se dimi u ušima, još uvek ne verujete da takvi ljudi postoje. Nisam očekivala da će mi neko dati tu salu.
sad ću vam pojasniti. Negdje u dubini sebi sam verovala da može. I onda sam rekla sebi, hajde da vidimo kako će se ovo dogoditi. Nisam ono išla u očekivanje, joj, kada bi se to dogodilo, ja očekujem da mi neko da, jao, kada bi ja mogla, i tako mučila sebe time, ne. Knjiga je bila tu kod mene, sve se odvijalo, ja sam uradila sve što treba za nju. Poslije par dana na nevjerojatan način je došla, došli su prvo ti ljudi, pa naravno ta sala, salu sam dobila za promociju apsolutno besplatno. I ono, apsolutno sam praktikovala da budem bez očekivanja ili ponekad praktikujem ono što sam malo pre rekla, da imam pozitivno očekivanje sa onom jednom zadrškom. Iako se to ne desi, to je ono pozitivno. Znači, misliš pozitivno bez obzira šta se događa i da se ne desi, ti ostaneš u režimu pozitivnog i kažeš postoji razlog, možda mi se dogodi puno bolje na neki drugi način. Tako se meni ta sala dogodila i tako imam na ko zna koliko primjera, samo zato što sam u dubini sebe verujete, praktikujete da budete bez očekivanja, kao ono kada praktikujete da jednom poželite, sasvim je dovoljno, ako se desi, desilo se, ako se ne desi, desit će se na puno bolji način. Vi kada imate očekivanje za nešto, vi ste vezani za to, brinete se, neki od vas su u strahu. Ako mi se ne dogodi, ako mi se dogodi, šta ću tek onda da radim? Ili trebaju mi pare za to i to? Nađete jedan jedini način za nešto, a ne shvatate da kreacija, univerzum, šta god, ima milion načina da vam donese ono što vam je potrebno. Samo vi treba da se otvorite, da proširite svoj um, da otvorite svoje srce, da poverujete da je moguće da budete bez očekivanja u svom životu, i da ne brinite ni kako će se nešto dogoditi, nego samo da radite akciju do toga. Da nikako, ni sa kojim ljudima, ni na koji način, recimo ti ljudi za tu salu, ja ih nisam poznavala do trenutka kada nisam otišla u tu salu. Jedni ljudi između nas su onako bili posrednik između toga da ja njih upoznam i onda sam tu došla. Znači, nisam znala da ti ljudi postoje, ali neko zna. Neko zna. Neko vas voli, kako ja uvijek volim da kažem, neko namešta situacije. Kao da nešto ono, Bog, u šta god da verujete, dozgo ako namešta figurice. Ti ovdje, ti ovdje, ti dođi sad ovdje, ti oslobodi prostor ovdje. Njoj treba novac za to i to, ali ajde još ovaj način, hajde da joj pomognemo. I tako se to namešta, ali vi ste otvorenog srca, verujete. Ovo stanje se isto naravno postiže. I meni je neko vrijeme bilo potrebno da ga postignem. Ono, kako da verujem da će mi neko nešto dati besplatno ili ko zna šta, pa valjda treba to da platim. A ne biste verovali da može da se dogodi upravo sljedeća situacija, a možda vi tim ljudima na posetku puno više pomognete. To je opet sljedeća relacija, dakle, nema slučajnosti. Uvijek ste tu gdje treba da budete i uvijek se dešava u najvećem dobru za vas. A vi se potrudite da očekujete sa pozitivnim očekivanjima ako očekujete ili da praktikujete da budete bez očekivanja i pustite da se stvari dogode. Ima ona divna rečenica, jednostavno nekad je najlakše da pustite Boga da deluje. Da pustite Boga da deluje, da radite akciju koju radite i da mu prepustite. I on ne da namesti, nego namesti toliko čarobno i toliko predivno, jer je zapravo u tome i osnova života. A ja vam na ovom kanalu pomažem da i vi to postignete. Ja vas sve puno pozdravljam. Praktikujte da budete bez očekivanja, da nemate obilje očekivanja, da ste silno vezani za nešto. Više se prepustite nego što očekujete u grču i vidjet ćete da je upravo u tom prepuštanju ključ. Tu se krije ključ. Vidimo.